U dnevniku Dragoljuba Jovanovića, istaknutog piroćanca na političkoj i naučnoj sceni Srbije u prvoj polovini 20. veka, obrađena su njegova tri životna perioda. U prvom delu je obrađen period od 1915. godine do 1918. godine i period 1932. i 1933. godina kada je Dragoljub Jovanović po prvi put bio u zatvoru u Sremskoj Mitrovici. E, tako da on tu opisuje te svoje doživljaje, najpre ovne bratne, tu je već bio i kako kažem, momak, prva zaljubljivanja, druga tri Tomasu, dakle, obuhvatila period od 1962. do 1973. godine, gde je već Drago Ljubivanović sasvim povučen u, u, svoj svet, gde više nije uh, niti politički, niti naučno aktivan poslednji period prikazan u dnevniku nije koristila ni Nadežda Jovanović u svom delu Život i sloboda bez straha, za koje važi da je kruna srpske istoriografije o Jovanoviću. Ovo četvorotomno delo značiće će i istraživačima, dodaje Vidanović. Dnevnik je priredio dr. Momčilo Isić. Isić je pokušao integralno znači da prenese sav tekst koji je kako je Dragoljub pisao i naravno i taj pravopis tog vremena u sva četiri toma više od hiljadu imena se javljaju i gospodin Isić je uložio ogroman trud da u fusnotama za svako ime da kratku biografiju što je zaista jedno ogromno bogatstvo koje će za istraživače nositi ova publikacija pored naravno tog osnovnog teksta koji je sam po sebi veoma zanimljiv. Su izdavač dnevnika je Jovanovićeva porodica sa kojom arhiv planira i objavljivanje njegove doktorske disertacije.